Svi gledaju istine i laži i bukvalno su se zarazili. Ako je verovati podacima o gledanosti, u pitanju je prava epidemija. Serija Istine i laži je najgledaniji program u svom terminu, a po gledanosti je prešišala čak i Ligu šampiona. Izgleda da publika voli da gleda peripetije do kojih može da dovede malo laganja. Ukrosi mi sve, ukrosi mi ženu, ukrosi mi psa, ukrosi mi deta, ukrosi mi tasta. Sve sam ukro, šta da mu radim? U druge sezoni, ne znam, ti ćeš meni sestru, eto, jedan jedan. Zamisli to, nikad ne. Nemaš pojma šta ćeš da dobiješ. A šta ako si ispostavi da je Ljilja moja keva? Ne verujem da će dokle doći. Mada sudeći po body language može da se desi. To je to. Idemo. Koje su to priče? Ovo je verovatno jedina srpska serija koja već u prvoj sezoni ima više od 100 epizoda, koje se emituju svakodnevno. To je sigurno doprinelo tome da se gledaoci vežu za likove, ali i da se glumci malo našale na račun hiperprodukcije. Kao Mala nevesta, uglavnom, da, pošto Mala nevesta, ja mislim da ima nekih 1000 epizoda, a bilo bi, ja bih volao i ovo da bude, da ima 1000 epizoda, ne znam, to bi bilo super. Da mi govoriš vi. Na Facebooku i Instagramu gledaoci otvaraju stranice posvećene seriji i pojedinim likovima, pa u komentarima polemišu oko toga ko je bolji. Glumce na ulici oslovljavaju isključivo imenom lika koji tumače. Obično su deca u pitanju koja viču, e, Pavle, Pavle, ja im svaki put mahnem, pošaljem poljubac, namignem, šta već, i to je lepo, to prija. Ono što mi je smiješno što se ljudi toliko poistovete sa time što igram u seriji, pa onda kažu, ma daj, nemoj da si s ovim advokatom, mislim, on ti je bez veze, ti ne vidiš da je on s ovom, razumeš, ali ti si lepši par. Naravno se pitaju da li ćemo Marini i ja biti zajedno, da li će biti venčanja. U početku to je bilo da li je Arsa moj sin ili nije i to su gomila pitanja, ali uvek nađem vremena da im odgovorim, da ja se ne smejem, da se fotkam sa njima uvek, zato što to je najmanje što ja mogu da uradim jer su uvek tu uz nas. Glumci su nam otkrili da nas očekuje još mnogo peripetija i da je druga sezona izvesna. Za Mondo TV, Marija Atanasković.